Dobar dan, dobro večer, dragi slušalci i gledalci. Sad si digo trofe jedine, jedine. Dobro, to Dio. ovaj put, pa jesi, vidjeli smo svi slike, vidjeli smo materijal. Nema laži, Pa nema dobro. prevare. Je li ovo Kad je prvi put? bilo? Kad je bilo? Je li ovo prvi put? Pa nije, ono, držao samo na Larry O'Briena u rukama. A sad ovako, sad si A ovako ovako prisni. je, A ovako malo pa prisni. ovako prvi put, šta? I Prvi. MVP trofej ovaj, za E, dobro. finale, ovaj, za finale playoff. Jer to beše Bill Russell trofej sad, kako se već zove. Tako je, tako je. Da. Tako Tako. da držao si i Russella i Jordana i ovaj i Larry O'Brien. Dobro, to je Jest, hat jest. trick, hat trick sad. Hat trick bukval. Kao što svi znamo do sada, Denver je po prvi put u svojoj istoriji prvak NBA lige. To je treća profesionalna titula za grad Denver posle Broncosa i posle Avalanša. Još samo Rockies da ne izdaju. Eto, ne znam kako stoji ona MLS-u u futbolu, ali dobro, to je nikoga manje više ne zanima tamo. Ako imaju To tim, nešto više. si dobro rekao, to si Imaju dobro neki rekao. tim, neki, neće se kako se zove, nije ni bitno. Ali Neka dobro, ih, neka ih. ono što smo otprilike i prognozirali pre nedelju dana ili kad već je da Denver ima previše kvaliteta za Miami, da Miami-eva sreća negde mora da nestane. Denver je to Da. demonstrirao u trećoj i četvrtoj utakmici koju su odigrali stvarno fenomenalno, pogotovo trećoj. Da. Pogotovo trećoj. I završili su posao u noći između, šta beše, nedelje i ponedeljka, jer tako, kada su Ponedeljak i utorak. ponedeljak i utorak, izvinjam se, znači Denver je i zvanično šampion. Nikola Jokić dobio je trofej imenovan po Billu Russellu za MVP-a finalne serije. Vidi, utakmice smo svi gledali. Ajde, Da, to ne da. moramo da pričamo, to ne moramo da analiziramo, ali ti si bio na licu mesta i stoga Da. bolje malo pričaj o tome kako je sve to izgledalo. Pa, realno, ona je bila je dobra atmosfera. Sad ono, da kažeš da ima dosta ljudi po gradu koji hodaju u opremi Denvera, ali da je baš bila neka euforija pred utakmicu i nije. Onako, no, jel, standardni dolazak na utakmicu, ono što kažu, hvala Bogu, ima puno ulaza, pa ne moraju svi na dva da krenu, Je li ali ima i stepenište neko ili može i bez toga? može bez toga. E, dobro. I stvarno je, bila je stvarno dobra atmosfera, publika je dala baš onako dobru podršku Denveru koji je igrao jako loše. Uplašili su se malo pobjede, malo više, ali uspjeli su, jel, dobro, Jokić je tu stvarno bio opet stabilan, njegovi poeni, jel, kad niko ništa nije mogao da pogodi, on je, ja mislim, završio na 12 od 16 iz igre, tako da Tako je. je i tu utakmicu odigrao vrlo efikasno. Odigrali su odbranu kad je to bilo najpotrebnije, blokada Gordona, ukradena lopta Caldwella Popea, ubacili par šuteva, eto, Porter je konačno ubacio trojku, ja sam onako u šali rekao, posle 10 dana je ubacio šut za 3 poena, ali mislim da je ono što si ti rekao, Denver jednostavno iskoristio te neke prednosti u visini, snazi koju ima, jel, činjenicu da Jokić igra u nevjerovatnoj formi i da su nekako fizički bremeniti od Majamija. A, kakav termin. Dobro, Da, bremeniti. da. Pa ja stvarno, mislim, Majami je dosta sitan, mislim sitan, ali Za realno NBA imaju, uslove. da, to što im je prolazilo u prethodnim serijama, u ovoj nije. Oni su šutarski odradili dobro drugu utakmicu, sve osim toga je bilo onako prilično loše. A oni realno, to im je bila opcija da ugase Mareja i da pogađaju šuteve za 3 poena, što oni nisu radili, niti su uspjeli njega nešto da zaustave. Možda i jesu, a u stvari, hajde, odigrali su dobru odbranu protiv njega u onoj drugoj utakmici i hajmo reći u četvrtoj, onako, i u petoj, s tim da je Marej ipak dijelio lopte, jel? Nije bila jedna od onih njegovih utakmica gdje on šutira bjesomučno i ništa drugo ne radi. Tako da je to bilo neka prevaga, rekao bih, nešto drugačije u odnosu na ono što smo vidjeli Denvera u prethodnim sezonama. Tako da, generalno gledajući, odigrao je Denver dosta stabilno finale, nisu bili ugroženi. Uspijevali su to čak i u tim nekim neizvjesnim završnicama, što im je bila velika boljka prethodnih sezona, da iščupaju, da dođu, da naprave tu neku odbranu,
kad treba, da skoče u odbrani kad treba, da budu na ruci kad je to potrebno. A u napadu, jel, kad imaš Jokića, ona obično nađeš neku poziciju, obično. Onaj, tako da sve u svemu ono što smo vidjeli, što ti kažeš, možda i sreća negdje izdala Miami, jel? Previše su toga naredilo. Butler realno nije odigrao na svom nivou. Povreda plus dobra odbrana. Znači ta dva faktora. I ono što smo pričali, nema on baš neki napadački repertoar. I onda kad ne prolazite neke stvari, vidio si koliko je loš bio. U ovoj zadnjoj utakmici onda je poludio u jednom trenutku, on ubacio neke trojke, izvukao i onaj sumnjiv faul, jel, na šutu za tri poena i ubacio još nešto nakon toga. Tako da ono, tu je tek ušao u seriju. Nedostajali su njegovi neki pogodci u kontinuitetu da bi Miami možda bio konkurentniji u ovoj seriji. Jer Miami je odigrao odbranu. To ne možeš da im oduzmeš. Ali jednostavno u napadu nisu imali dovoljno. Mora neko i da pogodi nešto. Nisu imali dovoljno u napadu. Jer ti pogledaj, Miloša, oni su u trećoj i četvrtoj utakmici ostali, ja mislim, na ispod 100 poena. Tako nešto. Ono, bilo je baš mučenje. Onaj, poprilično. Tako da, onaj, sve u svemu, siguran Denver, ja bih rekao mnogo sigurniji nego što sam očekivao. Kroz čitav ovaj playoff. Ja, kao što znaš, ja i ti smo onako bili skeptični što se tiče Denvera, ni izbliza skeptični kao njihov najbolji igrač. Da, na kraju se koji je, šta beše, tri puta je menjao kartu otprilike. za povratak, da. Bili smo svi nekako skeptični kako će se ponašati kad bude gusto. Kad ovo, srećom po njih, i naravno uz pohvalu njihovog kvaliteta, nisu doveli sebe u situaciju da im odlučuje jedna utakmica. Da, im odlučuje sedma utakmica u bilo kojoj seriji, i to je, jel, kažu kao ne dopusti onaj, da dođe do sedme utakmice. To je lakše reći nego uraditi. Ali oni su uspjevali da dobiju ono što je potrebno, da čak i utakmice koje su igrali loše, meni padne na pamet, ona druga utakmica protiv Minnesota, druga utakmica protiv Phoenixa, onih par utakmica protiv, recimo drugi meč protiv Lakersa, koji su, pa ono prva utakmica protiv Lakersa gdje kao vode, pa onda potonu. Ali sve te mečeve su oni rješavali u svoju korist, i evo sad i ova peta utakmica protiv Miami-a. Jer da budem iskren, i da je Miami dobio ovu petu utakmicu, ja mislim da bi bilo gotovo u šest, jer jednostavno Denver je nekako moćniji od njih. Ajmo reći fizički moćniji, mada ti imaš Jokića koji je napadački prevaga protiv vjerovatno bilo koga na svijetu. Mm-hmm. Ali generalno po pozicijama Denver je fizički moćniji u odnosu na viši, snažniji. Jasno, jasno, jasno. Koč. Pa to, mislim, dosta su jači, da. Da, i to su oni dobro iskoristili. Znaš, drugi, treći napad, dole se ugura pod koš poeni, Gordon, na primjer, jel, on je imao onu jednu utakmicu. Prvu je, mislim. Ne, i onu, da i prvu, ali govorim ti, on u svakoj seriji ima jednu utakmicu gdje ubaci 20-ak poena, sad je ubacio 27 u četvrtu. Uh-huh. I ako hoćeš nešto da napraviš protiv Denvera, on ne smije da ti ubaci 27. A i njega smo kritikovali dosta da ima onih utakmica kada on nešto kao polu proizvodi, otprilike, ne zna ni on baš šta on treba pa da igra. Da, pa mislim, realno on je dosta siromašan napadački, uvježbaju on taj šut, ali ti njegovi prodori, kad spusti glavu pa krene u američkom fudbalu, nešto uh-huh. da se probija. Mislim da Miami čak to i nije dobro eksploatisao, mogli su tu kvalitetnije da se postavljaju, vjerojatno bi izvukli gomilu faulova u napadu. Ali generalno, Denver je baš bio stabilan, to je meni bilo nekako možda i najveće iznenađenje u svemu, kao jedne od onih titula San Antonija. Znaš, kao, i misliš, ma ne mogu oni, i onda hop, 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 i trofej. Da. Tako mi je to nekako izgledalo, s tim da naravno Denver igra dosta atraktivnije od San Antonija. Govorim o onim ranijim titulama San Antonija, ne ona recimo 2014. kad su igrali baš lijepo. Da. Ali Denver je stvarno igrao lijepo i na padačku košarku i imali su dovoljno odbrane. Znaš, kad si ti jak napad, onda ne trebaš ti sad da igraš neku senzacionalnu odbranu, ali trebaš da igraš odbranu koja, što kažu, da bude dovoljno. Na nivou finala. Na nivou finala. I to su oni sve odradili i bila je lijepa atmosfera. Sad u Miami onako, ljudi su izlazili ranije, jer stvarno mislim, ja to ne odobravam, ali ti prvo da izbjegnu gužvu, jel, drugo kad ti vidiš da ekipa ne može. Jel, oni gube 20 razlike u trećoj, pa gube 15 u četvrtoj, onda tu kao nešto pokušavaju
u četvrtoj četvrtini da se vrate, ali činjenica je da nekako ono, znaš, ono, gledaš i razmišljaš, a realno šanse su i minimalne da se vrate. I govorimo ta dva meča, trećem i četvrtom. Titula je osvojena, vidjeli smo svi neke Ma da. Scene, ali kako je to izgledalo ono posle, ti si baš to bio u prvoj borbenoj liniji? Yes. Onaj, pa bilo je stvarno veliko veselje, znaš, ono, što je logično, tamo ono, otišli smo u slačionicu, to je bilo, ono, znaš, ono, što kaj je, zaboravio sam, ono, onaj, da ponesem u torbi, ono, preslak. Pa se onda, ono, svi isprskaju, ono, tamo ti, ono, kaj, ja, kako sad snimit ovo, kako rad posao, treba snimiti intervjue, treba ovo, tamo vidio sve, ono, kako je to izgledalo, onaj, ovi su se naoružali onaj onim skijaškim cvikama, onaj što je već tradicija neko vrijeme, onaj da ne peku oči, pošto od šampanjca baš peku oči. Onaj, vidio iskustvo sam tu govori ovdje, neki, a vidio sam tu neki kolega ono koji su baš ono krvavi oči bili, znaš, kad se sve završilo, ali generalno onaj bilo je neka, znaš, Nikola je bio dosta smiren, on ono njegovo ono, jel, hajmo kući, to mislim, to je ono, gotovo je, pola završili smo, šala, pola zbilja, a onaj drugi su bili onako, ono, ja bih rekao, mnogo većoj euforiji, on je ono, i po završetku utakmice prvo čestito svim igračima Majamija, i onda ono, onaj nešto svoje, ono, što kaže, skromno u krugu porodice, onaj, ali stvarno ono ogromna, ne znam, mislim, pričali smo najti 500 puta, ovo je prvi put da neki naš igrač ovaj na ovaj način osvoji titulu, i to stvarno ulazi u istoriju. Pa kako onaj, ne? Niko Kako ne? Onaj nije uradio, znaš. Pa mislim, ovo je neka satisfakcija, znaš, za nas koji pratimo NBA od kako je počeo da se emituje ovdje, znači što to govorimo, 34 godine, i to je bila neka gradacijska krivulja gdje ti prvo gledaš, znaš, šta je to bilo, 89-90, znači ti prvo gledaš Isaiah Thomasa i ne znam, Jabara i Magica i koje već bio, i kažeš, čovječe, bilo bi dobro da neko naš ovdje zaigra, znaš. Onda je taj neko zaigrao, pa onda kaže, pa dobro, bilo bi sad dobro pa nije da... igrao, ja. Pa nije igrao, ja. Da, nego kaže, aj, neko ko neće da pogodi trojku tu i tamo, razumeš, uradi nešto. Pa smo dobili all-star igrače, pa dobro, onda je bilo jedno vrijeme i neka stagnacija, razumeš. I sve to ide svojim prirodnim tokom, ali sada videti nekog našeg igrača što kažeš da na ovakav način osvoji titulu, da bukvalno ponese sve ljude na leđima. I onda još da podigne MVP finala, obori usput sve žive rekorde i nežive, i automatski, da, ove, i automatski promeni narativ ceo o shvatanju njegove karijere, njegove igre, i također ljudi koji su bili pre njega i ljudi koji će biti posle njega. Ja mislim da se to sad sve posmatra u nekom drugom svetlu. Jer vrlo malo je trebalo velikim koncernima kao što recimo Nike, vidio si, mislim, one njihove bilborde što su postavili svugde tude, tako je, tako i one tako reklame i sve to, i odjednom opet ono sad tek neće da... Sad ćemo tek izginemo od onih highlightsa tamo iz Megije, pa su iskopali one slike sa Marijom s onog Hoop Summita ili ne znam ja šta više. Sad odjednom, naš ono, kontinuitet, tradicija kontinuiteta do pre 3 mjeseca je bilo teraj ovog Marija, ne zna ništa i tako dalje. Sad kao jeste, pričam, pa jeste, sad je jeste, kao kontinuitet. Mike Malone, ja mislim da je ovo također veliki trijumf za Mike'a Malone'a, koji je jedno... Da, pa ja mislim, jedno četiri, pare, jedno četiri puta je čovjek bio na ivici da mu se samo zahvali. I tako da, a vidi da se, mislim i da mu se zahvalili da se nije plasirao u final. Ja mislim da si u pravu, a pritom ako uzmemo u obzir da je Mike Malone doživeo već ovako nešto u Sacramento gdje su mu se bukvalno zahvalili, a taman je počeo da gradi onaj kontinuitet, recimo Boogie Cousins je bio šokiran kad je on otpušten i tako dalje, i on je tamo gradio neku svoju priču isto sa njima, to se završilo kako se završilo, ali ovo je sad za njega velika satisfakcija, i njegovo ponašanje je zaista interesantno u svim ovim post-match obraćanjima, kad on kaže, ovo je prva, ostanimo sad svi, idemo juriš na repeat i tako dalje. Da, gledao je Petra Rajlija, jel? Da, pa vidi se. Gledao je Phila Jacksona. Garancije pa, neke tamo. Ba, dobro, ja, ne. Tamo ne. Da, onaj, pa mislim, on je New Yorkan, jel? Jest, rođeni New Yorkan, ne znaš kakvi su oni, ono malo, pa tako. Prznice, ono malo prznice, malo i ne daju na sebe, što po meni je legitimno, znaš. Pa kako ne? Onaj, al, ono, i on je nekako taj tip koji gleda, vidio si to po svemu, onaj, Miloše, ono, ako je neko trenerov sin, onda, ono, nađe mu posao. Pošto i on je trenerov sin.
I onako, ja i ti smo komentarisali, meni je malo ono, znaš, malo mi je ono bilo patetično ono nešto, ona priča o Lakersima, gdje on Lakersima, nešto da. pokok... Da, Sve, ono, sve su malo je Lakers. dodio, ma ja, malo je dodio, znaš. Ali onaj, al sve u svemu, onaj, ne možeš mu stvarno, ja, treba biti pošten. Vrhunski je vodio ovaj playoff. Jest. Vrhunski je vodio i onaj playoff u bablu. Stručni štab Denvera se trudi, radi. Nije ono što kažu ruke u džepove, hajmo momci još jače, hajmo jače. Onaj, jel, mnogi su govorili ono kao sad će njega da presluša ovaj Erik Spolstra, ali mislim, treba prvo gledat kvalitet igrača na Pa nije terenu, imao jel? Spolstra hardvera za to preslušavanje, ja bih rekao. I ja se s tim slažem, jeste. Da, Ali da budemo pošteni, dobro, upravo si, jel, nema on sad od te kompozicije tima koju ima, nema on tu šta sad da izmisli, ne znam ja, revolucionarno. A s druge strane, najbolji igrač na terenu obje ekipe u redovima Denvera. Jest. I to se i takako broji. I onaj, mada opet ti kažem, stvarno stručni štab Denvera je radio, muški mijenjali su, popravljali što ne valja, pritiskali one slabije strane protivnika u svim serijama. I mislim da su bili vrlo spremni, to je stvarno respekt ovaj, za njih. Ono, takav je trenerski posao, jel, sa Melona su mnogi doživljali. Mislim, oni, da se ne lažemo, ne, da smo ti ili ja ne bi dobili taj posao. Pošto je trenerov sin, dobio ga je. Pa dobro, da. Pa mislim, tako to ide. Tako to ide. Naravno, dobro, da, onaj, znamo da je NBA liga očeva i sinova, pogotovo u trenerskom pa, sektoru. Pa ne NBA liga, svijet. Svijet tako funkcioniše, jel? Tako. Moraš da imaš onaj Zaleć. nekoga da znaš da bi negdje upao, to je jednostavno. Ili da imaš ludus. Da neko Sreć. prepozna nešto u tebi. Da, da, Ali da, u da, da. Svakom slučaju, u svakom slučaju, oni su, po mom mišljenju, jako dobro vodili čitav play-off i stvarno i njima ide veliki dio zasluga. Sad Slažem jeste se. tu malo... Meloni, ono, proradilo je nešto u njemu, vjerovatno. Je li on se naslušao priča, onaj, kako je onakav, ovakav, kako da nema tate, ne bi on nigdje. Ona, jel, sve to ide takvi, svi su ljudi takvi, jel? Tako. Onaj, ali ono, meni je bilo smiješno, pričao sam to kako se zaletio na onaj trofej zapadne konferencije. Ono. Kad je tamo utrčao, kad spomeli Lakers, ono, znaš, malo oni ga igrači gledaju. Kao, pa dobro, mogo je možda, Da. mogo je možda neko mlađi da podigne. Onaj, Da. Onaj, nema veze. Mislim, i stvarno Denver, ono, Kelvin Booth, treba i njega pohvaliti kao generalnog Apsolutno. menadžera. Odlični koji potezi onako, na jel, deadline-u. Koji je ono nekad bio rezervni centar, mnogi ga nisu ozbiljno shvatali. On je bio primarno Onako, defanzivac, onako jedan ovaj. Ma da, ono jedan, hajmo reći, prosječan NBA igrač, što je opet super, jel? Ono, Jest, isklešaš kako neku ne. dobru karijeru, zaradiš pare, ali nekako Booth je ono bilo, znaš, ono kao, ono dosta onih nekih priča, vidi ga ovaj, kao gdje će sad, ono, onaj, centar da bude generalni menadžer. Naslušao sam se svega i svačega, znaš. I, međutim, njegovi su poteze bili stvarno dobri. I ti kad pogledaš ovo ekipa koja se izgradila na jedan onako, ono, što bi se reklo, organski način. Da, da, Onaj, da. to je onaj, kroz draft, imali Pa su dobro, dosta sreće. ruku na srce, Mislim, ako si Denver, mislim, ne moš baš i neke opcije da se gradiš na drugi način. Nije pa baš da dobro, ljudi ali zapenju da dolaze tamo. Plažem se, ali sjeti se, znao je Denver da povuče dobar potez, jel čom si bio, kako ne, kako ne. potišu njega. Znali su onda naprave dobar tim, Miloše. I, i u Jest. prošlosti je tu bilo je tu onako značajan broj dobrih igrača je prošao kroz Denver. I sa Galinarijem, ono što je bilo, sjećaš se, i onda su oni igrali dobru košarku, jel? Pa prije toga s Carmelom imali su oni sad već neki niz, ne kažem ja da su to možda bili timovi svake godine za neki vrh, ali da su bili solidni, ja Pa mislim da jesu, jesu. pa mislim, istorija Denvera nije uopšte toliko neuspešna koliko nekome deluje. Oni su dosta konzistentno ulazili u playoff kroz svoju istoriju, koja jeste malo mlađa, ajde da Tako je, kažemo, tako je, ali tako je, opet su tako dosta je. konzistentno ulazili. S cijele 80. oni su bili u playoff. I I jednom mi čak i smo, u finalu. tako je, Finalu konferencije, da kažemo. Tako je, tako je. I stvarno je nekako, ono, znaš, ono, bilo je lijepo, ajde, ono, bilo je malo i ružnih scena, ovo to, ne znam, posljednje vrijeme. Šta se ovo dešava, tamo oni bacaju one električne trotinete, onaj nekakav upuca 10 ljudi, sad nije to imalo veze s proslovom, koliko sam shvatio i šta je Da, već da, bilo. da, da. Ali nije bitno, ali nekako, znaš, ono, primjećujem ovo zadnje vrijeme kako idemo na ta NBA, kad su ove neke
bude agresivnost dosta, znaš. Mm-hmm. Ali ne one neke, kako bih rekao, ne agresivnosti u radosti, nego ono nekog nakupljenog bijesa kod ljudi, ne, znaš, ono, A tako da, video si 2021. ono 2021. baš bilo čudo ekscesa. Ono tuče u vidi, publici, u gađanje Milwaukeeu, da, bićem i to. u Milwaukeeu posle titule, vjeruj mi, ono, ja sam gledao ove kolege, pošto nas bilo, eto, određeni broj iz ovih internacionalnih medija, nije nas bilo puno, oni ljudi uplašeni, znaš, kako se vraćamo prema hotelu, nije prijatno. Nije bilo prijatno, jer ono, nema prevoza, znaš, Da. ono, sve je blokirano i ti, hajde, hajmo, šta sad, ne možeš čekati. Ovo, ono, hajmo do hotela, jel, da se presuvi, čita fazon, i međutim, ono, kako, stvarno nije bilo prijatno, znaš, aj, ono, San Francisco, onako, bila je masa ljudi, ali je bilo neko veselje, ono, generalno, čini mi se. Opet sam to primijetio u Denveru, nakon titule, ono, malo, naš, ono, malo neke agresivnosti koja, onako, meni čudna, razumiješ, ono, kao želja da nešto izlomiš tu, ono, znaš, mislim, ljudi bacaju električne trotinete, ono, jo, Pa dobro. šta ti padne na pamet. Dobro, ajde, oni u Bostonu Filadelfijski maniri. jo, jest Filadelfija, da, ali ono ipak, znaš, nekako ovdje, ono, malo, ono, kako ti rekao, ovo zapad je obično, ono, liberalniji, kako Da, pa pošteniji, pogotovo znaš. Colorado, mislim. To. Da, ali Tamo onaj, je sve u svemu, kraći spisak zabranjenog nego dozvoljenog, ja mislim, u i Colorado. Nikola je, ono, stvarno, ono, znaš, nekako se, ono, normalno ponašao, ono, njegovo, nije on tu nešto previše bio euforičan, ovaj, što je, ja mislim, dobro, znaš, onaj, mislim, neka, aj, konkretno, zavisi to od čovjeka do čovjeka, to kako ćeš ti da proslaviš nešto. Ali ja mislim da je dobro da ono, ne poletiš puno i da ne padaš puno. Jest. To Što je bi jako rekao dobro. Ricky Business, jer tako, never too high, never Jeste, too jeste. low, pa da. E, ali onaj, to je jako dobro, jer ono, puno je utakmica, znaš. Puno je utakmica, puno je medija, puno je analize, puno je svega, onaj. I onda vrlo lako može da se izgori u tom ambijentu. I Znaš, ne da bi bio prvi poludiš. s ovih prostora koji bi izgoreo tako. Tako je, ma ne samo generalno, znaš, pogledaj ove najveće zvijezde, ono, čast izuzecima, svađaju se, otvaraju lažne naloge, ono, prijete ljudima, znaš, to sve ono, jer ti si toliko na udaru medija, posebno Amerika, znaš, nije naivna stvar, ono, gdje god prođeš, sjevaju telefoni, onaj, znaš, nije lako izdržati ono sve to, zato je možda u tim situacijama što on nema Instagram, nema Nema ništa. onaj Twitter, nema ovo, nema ono, ja mislim da to čak za njega odlično u svemu ovome, da te ne bi zasvrbilo nešto, znaš, ono, pa da ne krene u stramputicu, evo, vidiš da, ono, mislim, dobro, nije sad totalno njegova krivica, ali vidiš što se dešava po Twitterima, po Instagramima, kako ono nastradaju igrači zbog možda jedne nepromišljenosti, ono, uđeš u gomilu problema. Mislimo na Zajna Williamsona trenutno, Pa dobro, verovatno, eto, on, pa koji je da, jeste. sveži primjer. No da, ono, pa mislim, znaš, Ono je suludo, ono je suludo. moraš da vodiš računa. Upustio si se u neku priču s nekim osobama koje nisu pri sebi i sad onda tome plaćaš ceh. Tako je. Znaš, to je. I onda Jokić je stvarno neki, ono, porodičan tip koji je orijentisan prema tome, ne zanima ga izlazak, ne zanima ga luksuz, što se kaže, znaš, ono, ne zanima ga tu da prskalice, da, ono, da šljašti, da pršti, ono, ne zanima ga to. Ono, ja čak, ono, nekad mislim da je za njega dobro što, ono, možda on stalno ističe da mu košarka nije sve, znaš. Da negdje ti to ponavljaš, pa ono, što kažu Amerikanci, speak it to the existence, znaš, ono, da Da, ti da, da, ubijediš da. sam sebe da je tako. Da ga Jer onaj, pa izmanifestuješ. je, bukvalno, jer onaj, drugačije, ono, znaš, pregoriš, ono, možeš vrlo lako da pregoriš. Kako ne? Jer, ono, puno misliš o tome, puno nešto, ono, znaš, motaš u glavi, a nekad je dobro da imaš neki bijeg, ono, od svega toga što kaže, da ti je kratko pamćen, da zaboraviš, potisneš ovo što je loše bilo, da gledaš prema sadašnjosti, gledaš malo i prema naprijed, jel? Jest. Baš onako, ono, titula koja je, vidi, ovo je automatski ulazak u istoriju, tu nema šta da se Apsolutno. Ne, priča. ne, pogotovo na način na koji je ovo sve osvojeno, to može se reći zaista jedno od najdominantnijih playoff performansa i šta više reći, mislim, Finals MVP govori sam za sebe, zaista. Apsolutno, apsolutno. A,
To je to što se finala tiče, ali Liga ne miruje, hvala Bogu, Calvin Booth, koga smo spominjali, je povuku izvesni potez, bila je neka zamena pikova sa Oklahomom. Jeste. Mnogo posla već predstoji, to je ono što mnogi ljudi zapravo i ne shvataju, jer ovo je sad možda i kreće najaktivniji period Lige što se tiče menadžera i menadžmenta, igrač se ide na odmor, a ovi ostali ostaju da rade punom parom. Tako da sada slede razgovori, revizije, dogovori i pogotovo sve kako idemo bliže prema NBA draftu koji je u noći između četvrtka i petka 22. na 23. po našem vremenu, imat ćemo zaista puno aktivnosti. Ono što možemo odmah da kažemo pre nego što se bacimo još opet na Denver i na Miami još malo, jer tamo se već isto neke stvari se krčkaju, ali prvo da čestitamo Darku Rajakoviću na novom poslu, prvi trener Toronto Raptorsa, drugi naš čovjek na čelu jedne NBA franšize, veliki, nije mala stvar. Nije mala stvar. Posebno što je on na mala vrata došao. Da. Što došao znači da se sam probio, sam se Tako probio. Je. Sam se probio i ti i ja ga poznajemo, znamo o kakvom se čovjeku radi i trenerski i ovako, to je čovjek sa izuzetnim okom za detalj, zaista. Jedan ono što kažeš, veliki radnik, pre svega, čovjek koji bukvalno... Drugačije ne možeš. Drugačije ne možeš, ali čovjek koji bukvalno, ja retko sam ga vidio bez laptopa na kojem gleda snimke. I kad je bio u trenucima relaksacije i svega toga, on je gledao neke snimke i stalno je... Došle su dosta jakim preporukama. Može se reći da dosta, koliko sam čuo, dosta igrača sa kojima je radio je garantovalo za njega, a to je impresivan spisak ako uzmem obzir da se to radi i o Devinu Bukiru, i o Jamorentu, i o Jerome Jacksonu Jr., i o mnogim drugim igračima, takođe Westbrooku sa kojim znamo da je imao posebno dobar odnos. Tu su još igrači iz NBDL-a koji on progurao, Andre Robertson, čini mi se, između ostalih i tako dalje. Generalno, zaista sa sjajnim preporukama. Znali smo da Masai Ujiri voli da malo promeša karte ponekada, da malo ode mimo očekivanog. Iskreno, kada si video spisak intervjua, ja mislim da smo svi rekli Kenny Atkinson, verovatno, delo je kao najatraktivniji. Međutim, neće Kenny da ide. Neće Kenny da ide. Dobro, ali generalno, Darko izgleda to odradio zaista dobar intervju. Uverio je sve ljude u Torontu da on pravi čovek. I evo, već ima prvi zadatak. Fred VanVleet je izašao iz svog ugovora, što se očekivalo. Tako da vidjet ćemo kakva je njegova dalja sudbina na otvorenom marketu. Darko, još jednom, svaka čast, čestitke od nas. Tako je. Mi možemo dalje da pogledamo šta još ima po ligi, jer desilo se stvarno puno stvari. Hajde da kažemo prvo malo još ovo oko Denvera i Majamija. Denver, recimo, uradio je tu rotaciju. Njima će prioritet broj 1 tokom off-seasona biti Bruce Brown, ja bih rekao. A to će biti teško. Male šanse da on ostane. Mada je on nešto... Jedino ako traduju, ma dobro, to je ono, to je šuplja u trenucima euforije. Ma to ono, u trenucima ostajem ja, da, mislim... Ma ja, ono, kad je razlika u 10 miliona dolara, ljudi, evo vam po sat od mene, vidimo se. Tako je. Ja mislim da će zaista biti teško zadržati Bruce Brown, barem jedino ovako ekonomski. Jedino ako traduju Michaela Portera. Pa dobro, sad... To je teška odluka, ja bih rekao. Pa mislim, ne kažem ja da hoće. Naravno, ne. Da, ali... Niti sam s bilo kim pričao. Ne, ali ekonomska računica... Temu, nego to jedina je ta neka matematika, jel, da potpišeš nekoga i da onda imaš lovu da produžiš ovog. E sad, koliko ti je... Mislim, on ti je bitan, činjen sam. Sad, koliko je bitan. To ćemo da vidimo i da li ti možeš ono realno, on će sigurno da dobije neke dobre ponude nakon što je odigrao stvarno dobar play-off. U oba pravca. Definitivno, a što se Miami tiče, tu se već uveliko pričao o tome kako Pat Riley želi da dovede još jednu zvezdu na njegov roster. To je aktualna priča. Naravno, Pat Riley je nikad se nije libio tako nekih poteza. Znaš kako se drži Pat? Pa to se i sa televizora vidi, ja mogu misliti ovako. Svakamu čast, svak. Ne, zaista, svakamu čast. A konkretno kod njih, koliko sam čitao neke kažu, analize... Kažu, hvata sve za stomak, ono, znaš. Ja, tako, a? Meri ovo. Meri. Da, hvata, kad mu uđu u kancelariju, on odmah, ono, a šta je ovo? Sjajeni, Riley. Spominje se trade ili Hiroa ili Laurija. I trenutno bliže su tome, kao navodno su bliže tome da se traduje Hero. Sad ja kontam da je racionale kao bio dobro nam išli bez njega, jeli?
Tradom Heroa oni će ostaviti prostora da potpišu Štrose i Vincenta koji, pa i oni će, boga mi, moći lepo da se naplate u nekom slučaju. Da, da. Tu je i Caleb Martin koji je također procvetao mislim kroz da su oni svi, mislim da su oni svi spremni da uzmu, da daju popust, jer su tu nastali. Jest. Znaš. Brown je već imao nešto iza sebe ove godine u Brooklynu, jel, nije on ono baš da je evo istina. Ne, istina. Dupla istina, čovječe. Da, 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 da. Ovaj, on je jel, stigao iz Brooklyna, ovo, ono, i realno, a ovi su bili niko i ništa. Brown je imao neku finu reputaciju kad je dolazio u NBA nekoga koji je izuzetno dobar defanzivac. Da. Onda se on otkrio, pojavio se u ulozi čak i petice u Brooklynu gdje je ono igrao sa svojih 190, ne znam, 3 i 4 ko centar maltene, u nekim situacijama. Ono dole završavao reket. I sad je naravno ovo odigrao što je odigrao, tako da, a ovi su bili bukvalno niko i ništa dok ih Miami nije izmislio, jel? Jest, i tu si upravo. Tako da bi se moglo desiti da oni daju neki popust. Ono, moglo bi se desiti. Ne Da, kažem da hoće. Mislim da je računica dosta problematična. Ne bi mi bilo iznenađenje da potpišu za manje. Mislim da je računica dosta problematična glede poreza na luksuz, gde bi Miami vrlo lako mogao da se obre u slučaju nekih ono kapitalnih potpisa, da Hero i dalje ostane na rosteru. To su neke ove preliminarne analize. Chris Paul, ono što smo nekako i očekivali, znači pola njegove zarade će biti garantovano, on je dobio onaj zvaničan waive, sad vidjet ćemo šta se pregovara, da li će onda ostane u Phoenixu na nekom veteranskom minimumu, da li će možda otići u Los Angeles, što mu je u Lakers, što mu nije bilo suđeno godinama, da li će urati Da, nešto da, treće, da, da. da li će urati nešto treće. Pa Clippers i Lakers, jel? Pa dobro, ja ne Clippers je već vjerujem, vidim. ona priča mi je o San Antoniju nešto, Pa znaš, to mi je to mi je nerealno. nešto šuplje. To mi je šuplje. To mi je nešto šuplje, onaj, što ti kažeš, možda i taj Phoenix za ono malo para i ovo ono, ali meni je nekako najrealnija možda priča ako ga budu htjeli da potpiše za neki minimalac u Lakersu. A Lakersi To mi također je imaju možda najrealnija priča. Lakersi također imaju ono što bi rekli, punu kesu posla, zaista šta oni sve to mogu da razmotre i ne. Da ga LeBron izvrijeđa na terenu, kao šta ti pametuješ više, znaš. Znaš kad krenu da se svađaju. Nije ta odbrana od pick and roll. Ne, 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 ne. To će biti, mislim, samo zbog toga bi bilo jako, znaš, ono kolutanje očima. Ono tamo, ono pol, ono pametuje svima. Ono, kako stojiš, što su ti noge ovako. Solim to, da. Da, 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 da. To, možda bi zbog toga bilo jako. Ali mislim, negdje, ja mislim da je logičan potez Phoenixa, jel? Onaj, da, ono, Pa ne da možeš ga ipak držiš malo više. Moraju da rasterete. Da rasterete, da probaju da dovedu još ovih nekih dobrih igrača koji bi im pomogli, jel? Jer im je dosta A da, falilo, je to se videlo, da. Falila im da, je da, širina, da. falila im je širina. Ma da, nema dileme. Još nekih, još par interesantnih vesti desilo u poslednjih dan, dva, na primjer, neke zanimljive situacije se dešavaju u Vašingtonu, što se ne dešava često. Prvo, ono što je dosta zaprepastilo ljude je da je Porzingis izgleda opt-inovao u svoju poslednju godinu ugovora. Toga automatski čini zanimljivom trade metom. Wizardsi su nešto očekivali kao da će on da radi opt-out, pa će da uzme neki dugoročni ugovor. Međutim, navodno je Golden State zainteresovan za njegove usluge. Oni bi jako volili da ga vide. A takođe, počeli su i pregovori sa Bradleyem Beelom oko nalaženja nove sredine. Ako želite da nađete novu sredinu Bradleyu Beelu, morate pričati s njim prvo, jer Bradley Beal ima no trade clause. Tako da, opa, opa. Jedan od retkih preživelih NTC-eva u ligi danas. Tako da, realno, vidit ćemo i tu, mislim, pazi, taj ugovor je jeziv, da se nalažemo. Da, stvarno je. To je ogroman ugovor. Tu se treba istovariti pošteno, razgovarati s njime, vidjeti u kakvom je raspoloženju, može li on to sada. Šta uopšte Washington može da dobije za njega? To je I to je veliko odlično pitanje. I to je odlično pitanje. Washington izgleda spreman da ulazi u neki ono kao full rebuild, ali meni se čini da su ono nekom perpetualnom to slušamo full rebuild. Godinama, ja. Realno, dok je bila ona Westbrook sezona, to je bilo interesantno, tad su baš zaigrali dobro, ali posle sad... Nema, to je sve nešto u tragovima. Nema, sad vidjet ću. Tako je. Nema, tako nema, je. Tanko. Tanko je to. I neke vesti vezane za NBA draft. Naime, sad se sve glasnije priča o tome da će Portland prepustiti onaj treći izbor
nekome srećnom. Mnogi timovi su već zvali da se raspituju. Znamo da New Pominje se Orleans. Lillard za Miami. Lillard za Miami. E, vidi, ako Lillard ode u Miami, Portland će zadržati taj treći pik, da se ne lažemo. Da. Da, pominje se Lillard za Miami. Pominje se Lillard za Miami, a s druge strane pominje se potencijalni trade trećeg pika u New Orleans. Što je isto dosta interesantno, samo šta možeš dobiješ za to? Ja verujem da bi oni morali da se istresu barem nekog Ingrama ili možda... Ja ne verujem da će se oni rešiti Zajona, da se ne lažemo. To bi bilo to, suludo. Da se čovjekom, je ovo Ja, stvarno, kako kako... majko. Ne, ono je nevjerovatno. Ne, nećemo pričamo o tome, nije baš tema za... možda ima dece koje Da, gledaju ili... strašno. Je li prestala ova da piše? Nije, nije, nije. Na svakih par dana I da li ispali, piše? na svakih par dana ispali novu tiradu. Otprilike sve su eksplicitnije, tako da ne možemo zaista da komentarišemo previše o tome, ali recimo da se Zion ono... Da citiram neki stih Dina Dvornika sada, ali neću, ajde, zaista nema potrebe. Svi znamo na koji, svi znamo na koji mislim. Vidi, ja se ne bi odricao Zajona, jer realno Zajon, ako postoje naznake da će ikada biti zdrav, on nije samo garancija košarkaškog uspeha, već je garancija toga da će joj dolaze u New Orleans, koji ima probleme sa prodajom karata i svim tim stvarima, tako da ja verujem da bi pre zadržali Zajona nego bilo što drugo, može da se razgovara, verujem, u svim ostalima. Taj treći pik, sad već ono malo su, znaš, kako ga je Portland stavio na tržište, taj treći pik, malo više se priča o tome kako je Scoot, možda neki mladi Westbrook, mladi Derrick Rose, dok nije bio treći pik na tržištu, bilo je ovaj kamenac, može li on da igra? malo se promenio narativ. Pa da, mora malo reklama. Da, malo je reklama. Krenuli su mada, da skinu. Mada je stvarno dečko je neviđena zvijer. Ne, fizikalac ozbiljno. Ja da ću ono rado isprati te neke njegove mečeve, jer je fizikalac stvarno... Ne, u prvih 6-7 pikova ima baš nekoliko ozbiljnih fizikalaca. Braće Thompson, čini mi se da... Pa možda i u prvih 10, znaš. Da. Ima i onaj Svilanove, pa ovaj Hendrix, pa ovi nekakvih ima Krakonja. Meni ima ih razni. Gdje će Jordan Hawkins da ode? On bi baš legao šuterski nekoj ekipi. A i kao Grady šuter, Dick a on je negdje, tako i Grady Dick, ali Grady je top 10, a ja mislim da je Hawkins negdje oko 15. 15, da. Mjesta, ja. Mogu bi da bude, proces. Tako da će tu biti, ima stvarno neki, ovaj Brandon Miller bi mogao da bude odličan, onaj, samo zavisi gdje dođe, jel? I, mislim, između njega i Skuta je drugi i treći, ja mislim jest, da je to jest. A ja mislim da ćeš, mada ono što kaže, Charlotte nije malo puta pogrešio na draftu. Tako ja, da, Charlotte ide lagano. Moramo ide da zadržimo taj Charlotteov potencijalni manevar iz X-a u Kiksove, kako bi to rekli popularno. Što se tiče... Kakav trenutak, Miloše, stvarno još jednom da kažem, ali kakav trenutak, jel? Prva titula Denvera u istoriji. Na kakav način. Na I da kakav to uradi način. Neko kome se realno nisu davale nikakve šanse. Jel tako? Jest. Mislim, ima sad dosta ovih pametnih, jel, ovih, koji su to vidjeli, ali kad pogledaš 41. pik, daleko najniži pik koji je ikada bio MVP finala. Ko je bio najniži pre njega? Ja bih rekao Tony Parker, ova kodak. Jeste. On je bio neki 25. 6. na primjer. Tako je. Da. Tako je, ali to je bila serija gdje realno si mogao da biraš između par igrača koga za MVP-a. To je bila ona metla sa Clevelandem, jer tako to ma je bilo. Jeste, gdje Cleveland se mučio da ubaci 90 poena na svaku da. Možda čak i 80. Ali nekako ovo što se desilo stvarno neki nevjerovatan moment, jel neko koji iz Megije otišao u NBA, realno 41. pik, očekivanja nepostojeća. Vjerovatno ga u prvi par godina niko ni ozbiljno nije doživljavao. Osim bez Bila, obzira na sve. Bill Simmons je još 2015. Čini mi se tweetovo da će nedraftovanje Nikole Jokića biti druga najveća greška Sema Prestija u karijeri. I ja pretpostavljam, da je prva najveća greška neprodužavanje Hardena, je li? To bi bila prva. Sad možda, sad je to možda i druga, je li? Ajde, kad uzmemo sve, ali to je tweet iz 2015. Da, to je druga. To je tweet iz 2015. kojeg se jako sećam, zato što čini mi se da je Oklahoma baš imala priliku.
Ali u tom Miloš je obliku. ono Oklahoma koja na draftu vrlo rijetko griješi. Tako je. Mislim, ne može sad njima za zlo uzimati draft, ljudi su pogodili malte ne Ma sve. šta nisu pogodili, mislim to Koga su je. god doveli, taj igra dobro. Vidjet će sad Jest. kad je ovaj Holmgren onaj krene da igra. Da, potpuno Ja se smo... uopšte se neću iznenaditi ako on sad Ma krene da... ko će se iznenaditi? Ali govorim ti za ovaj moment, znači, ok, mega, prenosili smo i Kole i ja stvarno puno tih utakmica gdje on igrao i tako dalje. Ali ovo, ja mislim da možeš na prste jedne ruke da izbrojiš ljude koji su očekivali da se ovako nešto desi. Potpuno Ovo se je slažem. jedno od najvećih čuda u košarci koje se desi. Jest, Najiskrenije. jest. Najveći čuda. Neko ko je bio, njegov talenat je nesporan, ali neko ko je realno bio na margini. Znači, on je Potpuno. došao u ekipu gdje su bili centri već. Tako, bila je neka centarska rotacija, bio je Juka Nurkić, bio je ovaj, bio je onaj. On je, znači, počeo sa zadnje pozicije, suštine. Da. Ono, i malo po malo, desi se nešto ovako, gdje ti ono, kažeš, ovo je nevjerovatno, jel, ono, sad svi se nešto divimo, kakav igrač, kakav majstor, ono, ali stvarno, ovo je jedna filmska priča. Ovo je bukvalno za neki dokumentarac od ne znam nija, 2 sata. Pa Ono, bić, da bić. ovaj njegov nalet, ma naravno, ali vidi, ovaj njegov nalet koji se desio je stvarno nešto nevjerovatno. Znači, gledali smo svi tog momka, ono, i u ABA ligi, da ti odeš na takav način u NBA, na bukvalno jel, ono, dno drafta, znači još par pozicija i ti nisi draftovao. Ona, i da napraviš sve ovo što si napravio, je da ti doneseš titulu u ekipu koja nikad nije osvojila titulu. To su Ozbiljne nevjerovatne stvari. stvari. Mislim, Ozbiljne stvari. košarka je jel, stvarno najbolja igra na planeti kad je izmišljena. Vidi, I ja bi ovde završio zaista svojim rečima što kažeš, ali moramo da kažemo još jeste. par stvari. Moramo da kažemo još par stvari, a to je da je počela finalna serija u Jadranskoj ligi. Dobro, Dan posle dan posle Pa ne, završetka NBA. mislio sam da ćemo malo više o ovome svemu da ispričamo, ali možda što ti kažeš više i sve rečeno, jel? Ja, pa, ko je gledao, a i realno ko je Znaš, pratio. takmiče se sad svi u nekim komplimentima i onda on je dosta zatvoren, znaš. I sad svi pokušavaju da nađu neki ugao, znaš, onaj. Jest. Mislim, nas su svi startovali ono sa nekim zahtjevima za intervju i ti ono hajde znači, kao da ali mislim ono najiskrenije to je čisto iz neke kurtoazije jel onaj da budem iskren vjerovatno ne bi ni prihvatio nego nas ovi zamole ono jer mislim sad šta ti znaš ono ako imate nešto pitajte njega jel tako Pa jest, jest, a oni u suštini ono kao konekciju prave. da, bukvalno ono jel tako onaj, mislim Jest. kad pogledam. Ali onaj, ono, nevjerovatna, mislim, ambijent sam, ono, ovo sve što se desilo, evo, mi smo, što kažeš, u NBA ligu od 88. Mnogi se sad prave da su tu od tada, ali svi znamo da nisu, tako da. Pa znaš, ono, kao gledao sam i ja, jesi, od 2017. Dobro, to je sad na To stranu, ali ti ćemo govorim, kad uradimo onu epizodu, kad budemo ono, John jeste, Končak, jeste, jeste, Frank jeste, ovo, Brekovski, Frank Del Bricos, Demps, Del Demps, jeste, Vincent Teskew. Vincent Eskew, ja. Stacy Ogmon. nemoj mi Stacija tu, on je malo iznad. Pa ma, Ali, Don McLean, kako? Don McLean. Da, Don McLean, spasilac s plaže, Baywatch. Nekako, ambijent čitav u kojem se sve ovo odigralo je stvarno kao neki film. Ono, isto kao da si gledao film. Znaš, on čovjek dođe i onda ono pričao sam ja i u prošloj epizodi tu neku relaciju koju mi imamo, način na koji se to sve odvija, zbunjenost Amerikanaca, njihovo odustajanje u jednom trenutku da pokušavaju da nam prave problem. Zato što on razgovara sa nama bez ikakve zadrške i ne znam ni ja, bez 7 odobrenja, jel? Pa, i vidi, Onaj i to je trofej sam po sebi. Za nas i koji smo radili okolo NBA, što kažeš ono, ko je bio tamo i ko zna kako zapravo je lagano, pod znacima navoda, izvući dve rečenice iz nekoga, to je ozbiljan trofej. da, i sam znaš koliko prepreka tu Pa ima. Nurkić je kako bio bre, šta dobri. ti je to? Oni ono prvo im je da kažu ne.
Na, pa onda ti umoljavaš, pa pitaš, pa Jeste, pa onda kao, došli smo iz jeste. daleka i tako. Što kaže, birokrate se poskupljuju, ali meni je to, znaš, meni je to nevjerovatno. Ja sam to gledao sad ovdje, ono, stvarno mi je nevjerovatno, Miloše, onaj, ljudi dođu sa svih strana svijeta. To je ozbiljna investicija. Dođu i skaču na njih, ono, kad igrač stoji na terenu tokom medija, tokom, ono, dostupnosti za medije, Da. tog perioda, neki, hajmo reći, 45 minuta, pola sata, nije bitno. Onaj, oni, ako neko priđe igraču koji stoji i ne radi ništa i pita ga nešto, eto ti ga PR dotrčava. Ja. Pa mislim, čovjek tu stoji, ja govorim ovima iz NBA, ako stvarno ne znam u čemu je problem. I sad oni su se s tim složili, onaj, i oni su ono shvatili, pa stani, u čemu je problem. Ako neki novinar priđe igraču koji ne radi ništa u tom trenutku, jel? Stoji tu s rukama u džepovima i ti sad Kajla Laurija pita, že, legendo, kako je bilo u Torontu. I sad tamo treba da dotrči neki PR, kao, što je ovo? Šta će biti? Pita ga čovjek, ono, jel, mislim, radi svoj posao. Tako je. Svi radimo Ono, svoj posao. pa mislim, znaš, ono, ovaj, mislim, ne kažem da ga sad zaskoči negdje, vuče ga za ruku, to niko normalno ne radi, jel tako? Tako je. Ono, ali vrate, ako je tu, ti mu priđeš, ne vidim što je to problem, da njih tamo 10 trči s nekim fasciklama, ono, ja ih gledam, ono, rekao, pa ljudi, čovjek je došao iz Kolumbije da pita pitanje, ono, i sad vi njemu pravite problem, ono, mislim, stvarno, znaš, ono, nema nikakve logike, onaj, Nema. valjda je vaš posao da ipak malo omogućite da se ti igrači, jel, onaj, predstave, onaj, i toj publici, jel, da ispoštujete to, ono, a ne, mislim, mi smo sad imali sreće što je Nikola takav kakav jeste i prema nama i što je normalan i jednostavan i hoće to da uradi, ona, da je neki igrač iz Francuske, šta bi onda bio? Imali bi Francuzi pristup, a mi ostali bi svirali violinu, je li tako? Tako je. Pa dobro, Pa bit ne, će ali uvijek. mislim, govorim ti, ja mislim da to nije pošteno gledajući iz nekog ugla, je li tako? Evo, ti si išao pravio reportaže o Da. igračima u Americi. I onda to je muka da dobiješ igrača s kojim ti imaš neko poznanstvo, da ne kažem drugarstvo. Sad te oni tebi trebaju da odobre. Jel? Tako je. I opet ti kažem, mi imamo sreću da se pitaju ovi, mi ne bi dobili Nikolu. Nikad. Ali sad naša je relacija drugačija i on onda to samo kaže, ne, ne, ja to hoću. I oni tu ne mogu ništa. To je jedino, shvataš? A da su drugačije okolnosti, vjerovatno bi bila tri stopa. Znaš, ne. Imali ste, ono, kao što su nam rekli za Nemanju Bjelicu. Onaj, prošle godine, kaže, osigurali smo vam Nemanju Bjelicu. Hvala, Ja brate. gledam, ono, rekao, jel, stvarno, super. Super. Baš se divlja. A Eto, recimo saznali da ste. date Klea Thompsona, znaš, ono, eto, ako već, pošto nemam broj telefona Nemanju Bjelicu, ono, hvala. Da si mi, Saznali onaj, ste malo kako to izgleda. Sa druge pa ne. strane, krenuo da kažem samo Partizan je pobedio u prvoj utakmici E, da, 1-0. ajde to, ja, Pa jeste, nema tu šta ono, da kažemo, ti vjerovatno nisi ni imao što kada bi se pogledaš. reklo, nisam, gledao Ne. sam highlight-e, ono, ali vidio sam da su vodili od početka do kraja. Jeste, 20 razlike u prvom poluvremenu, Da, posle se Zvezda da. nešto vraćala i nije se vratila. Ali eto, ajde, o tome ćemo da pričamo kad te aerodrom Kennedy sačeka, što se Yes. samo za kraj, Ne, samo za kraj. ipak si odlučio da zlostavljaš podcastom do jula, znaš. Da, šta, nisam ja odlučio, zna se ko je odlučio te stvari. Mislim, Pa znam, nisam u mi pravu. smo, upravo si, tako da. Pravu si, Vidi, pravu. još samo jedna stvar za kraj. Parada, ideš. Ha. Tako da odgovorim na to izuzetno teško pitanje. Očekujemo slike, očekujemo fotografije, storije i tako dalje i da I da kažemo konačno odnesem jedan trofej, ovaj manji ću da uzmem za kuću. ovaj manji uzmi za kuću, tako I da lagano. očekujemo ga u A studiju. problem sam, nego što mi ovi iz NBA rekli, kaže, vidio, da ćemo morati da ti oduzmemo pristup na jedan duži period. Rekao, stvarno. A vidi, ne bi mi bilo mrsko da Ne bi ti lagano bilo gledam pod mrs. ruku i zamislio da šetnja kroz grad, ono, kao, ej, momci, jeste dobro, to vidi ga ovaj, s trofejom. Okej,
ovo je posljednje javljanje iz Amerike za ovu sezonu, to je ono što možemo da kažemo, ako ga ne uhapse, mislim, umeđu vremenu, pa ćemo se javljati iz nekih drugih okolnosti. Tako da, dragi gledalci, slušalci, ima zubi u zatvoru. Vidimo se sledeće. Neboj, je zatvor. Ne, u Americi ne bi želeo da fatalno. Vidimo se sledeće nedelje da završavamo ovo. Vidimo se, čao. Negde posle drafta. Ćao. Ćao.